Kneže, koga još čekamo? Čekamo Miloša pa idemo u boj. Miloše! Krećemo u boj! Vojsko, krećemo! Čestiti care, srpska vojska je stigla. Jakobe, vajazite, dođite. Ovo je levo krilo, a tvoje desno. Ovo je bitka između islama i hrišćanstva. Pokažite im koliko je naša vera jaka. Ovo je naša vojska, ovo je njihova. Vjerovatno će nas napasti ovako. Krećem ja sa vama. Pogledajte koliko ih je. Ja ne idem u borbu po tome kolika mi sila preti, već po tome koliko svetinju branim. Strelci! Spremite se! Pali! Pogledajte, Srbi, krenuli su. U boj!